Zdravo svima i dobrodošli u moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i snimam prvi video u serijalu najgori food trendovi ili ti najgori trendovi što se tiče hrane. Kao što znate, na mom kanalu stalno snimam najgore modne trendove, međutim, sinoć sam vrtala nešto i pronašla toliko stvari koje su tako bile popularne, a stvarno su malo glupe. Pričat ćemo o tome. Ima i dosta primjera koje sam pronašla online što predlažu drugi ljudi, koji su recimo meni ekstra, ali svakako spomenut ću sve. Jedva čekam da ovo postane nov serijal, tako da slobodno u komentarima ostavljajte linkove do trendova koji se vama ne sviđaju što se tiče hrane, tako da u drugom dijelu ću nastaviti. Uglavnom, možemo odmah da krenemo sa videom. Prva stvar koju ćemo spomenuti jesu špagete u bojama. To je trend koji je poslednjih 4-5 godina onako bio prisutan, da se uglavnom boja, tačnije da se hrana boji u milion nekih neprirodnih boja. Recimo na ovoj slici imate normalnu pastu, zatim obojeno u plavo, pa u ljubičasto, pa dole neko roze crveno. I sve to okej, da kažem, kada se koriste neke boje koje su prosto jestive, a toliko sam videla videa boja koje se koriste koje su zaista loše i kao ne postoji neka preterana potreba da ih koristimo, osim da se to sve uslika. Tako da to mi se ne dopada, volim običnu pastu, ali također ima ona crna pasta recimo, ili zelena pasta, ili neke da kažemo normalne boje koje mogu da se oboje bojom za hranu, da, znači ja svim bojama kako god, ali kao trend toga da pravim ovako nešto i da bojim, mada zapravo mogli bi sam to da ispravim u onom videu, testiram čudne internet trendove da ovako se bojimo, ali kao generalno ne bih to radila nikada sliku i drago mi je što je taj trend nekako otišao. Slično tome, postoje ovi šejkovi koji se zovu, ne sjećam se sad kroz video, ima još dosta primjera takvih pa ću vam reći tačno ime, ali prva, mislim ne prva, ali među drugim ljudima sam se slikala sa tim i naručila i tako dalje. Međutim, tad sam shvatila kolika je ovo zapravo, da kažemo, glupo s jedne strane, zato što je apsolutno nemoguće da jedna osoba prosječne građe ovako nešto pojede slash popije. Svega ovoga je bilo u Americi i ove godine i pre 5 godina kada sam bila, ali najveći problem što, evo pogledajte ovaj šejk u sredini koji ima kao ove kolačiće sa strane. Obožavam bilo kakve kolačiće, sve se sve vezano za njih. Isto tako i šejk, ali džabe kad ja ne mogu da pojedem 4 kolačića koji su oko ovog šejka plus ceo šejk itd. I nekako ne mislim da je zaista zdravo da odjednom sav taj šećer unesete u sebe. Ne kažem da neću prva možda ovog leta, ne prva, ne znam zašto mi je tu uzrečica uopšte, ali da ću ovog leta negdje otići možda i probati ovako nešto i bit će mi super, ali obično to podelim sa još jednom ili sa dve osobe, nekad ni nas dvoje, troje ne možemo to da popijemo, pojedemo kako god, ali nikad ne bih naručila i ovo i plus recimo palačinki ili neki kolač, bukvalno crkli biste od šećera. Ali da, to je isto ono kao baš trend na društvenim mrežama. Sjećam se kad sam išla u Budimpeštu, išla sam, da li se zvao Funky ili tako nešto se zvao taj, ta radnja kako god je nazovem, gdje su bile i krofne i ovo, i to predivno izgleda, ali je bukvalno nemoguće da to pojedete. Zatim imamo treću stvar, a to je Nutella burger. Sad, što se mene lično tiče, nemam ja toliko problem sa ovim, da je to nazvano kao sandvič ili tako nešto. Ali ono što se ljudi žale online, jeste zašto je ovo nazvano Nutella burger, jer niti kao burger, bukvalno je običan samo hleb, koji bi se kao inače koristili možda u burgeru. Rekla sam burger 350 puta, ali uglavnom pojavljivanje ovoga je izazvalo reakciju koja nikome se zapravo to nije svidjelo. Zato što kao šta će taj sladak burger i u ostalom cijena toga je recimo bila jako slična burgeru kom dobijete i meso i šunku, ne dobijete šunku, sir, salatu, paradajz i tako dalje, šta već ide, a ovdje dobijete samo Nutellu, tako da i to je kao presljeno, kao jedna od najgorih hrana. Hrana, pa da. Zatim idemo na sljedeću stvar, a to su makarunci. I makarunci su nešto što svi obožavamo da vidimo, preslatko nam je i tako dalje. I dugo, dugo vremena, ja bih recimo ovo kupila i pojela i bilo bi mi okej, ali ne kao sad da ja sedim kod kuće da razmišljam, jao, koliko mi sjede nešto slatko, baš bih mogla makarunce, to se nikada nije dogodilo. Ali, kada sam probala baš prave makarunce i makarunce one koje imaju Rinascente u Milanu da se kupe, predivni su, predivnog ukusa i stvarno sam nekada poželjela da ih jedem. Ali cijel taj trend je nekako došao od Instagrama i od toga da onako ih slikati u preslatkoj kutici i tako to. Međutim, da li je to najukusniji dezert koji postoji ili neki slatkiš, definitivno da ne. Tako da drago mi je možda što nema više toliko tog trenda u smislu da svi to slikaju, mada stvarno kad god to kupim slikam, zato što su slatke ovako mali, šareni i tako to. I stvarno su preukusni neki ukus, ja najviše volim roze, crvene i to. Ali dobro da spomenemo. Zatim sljedeći trend koji je bio, to su
kako se to zvalo, bubble tea. Uglavnom, ovi, da kažemo, čajevi, slaš sada ima i sa cedjenim sokom, pa se ubace dole ove, jo bože, kako se to zove, na B, bubbles, nemoj se sjetim kako se zove. How bad is bubble tea? Da, ovdje se govore da ima previše šećera, da to zapravo uopšte nije čaj, boba, bože. Znači, boba su te kao chewy spheres. Aha, obično su crne zato što pomešaju brown šećer sa tapiokom. E, da budem iskrena, kada je to stiglo, naravno da sam otišla da probam, to je bilo pre 4-5 godina kada je stiglo, da kažem, prvi put kod nas. I ja sam non stop uzimala tapioku sa nekim tim bobama. Imaju one koje su kao onako jelly, kao gomene bombone, i neki koje pucaju, te što pucaju su mi ekstra. I obožavala sam to da pijem, dok nisam shvatila kao šta uopšte ja pijem, neko mleko sa nečim gomenim unutra. Onda sam u Milano otkrila da ima to da bukvalno uzmete cedjeni sok od pomaranđe i ubacite ovo dole. I to mi je to bilo cool kao neka, da kažem, užina. S jedne strane je pijete nešto što je zdravo, znači cedjeni sok, a s druge imate malo tih nekih kumarih bombona, šta god daje. Ali definitivno da je to bilo trend prethodnih godine, sad ne znam koliko često ljudi, zapravo ne znam nikoga koji zaista je navuče na to. Jesu ljudi koji poznajem koji su iz Azije, znači koliko god imam na fakultetu da je iz Kine, nebitno sad da li je Tajvan, Kina, Tajland, šta god, oni obožavaju to i znam da piju svaki dan, posebno zato što ima i kafa sa ovim. Kafu, ne sjećam se da li sam pila sa ovim, možda i jesam. U svakom slučaju volim ponekad da pijem, ali kao nisam baš to sad, obožavam da to moram i tako dalje. U istom tom mjestu koji gledao moj video 24 sata jedem čudnu hranu, ako sam je tako nazvala, jesu ove bubble wafle, ili ti wafle koje su, pa bukvalno sa ovim kružićima, ne znam, ne, balončićima. Uglavnom, prelako se prave, prave se isto kao i obične wafle, imam osjećaj da možda malo prebrzo pričam. Ali, isto se prave, znači, kao i obične. Ove sad imaju jedino ove što su čokoladne i ove koje su obične desno. I ovdje mi se ne sviđa iskreno što vi kada to kupite držite ovako u ruci, jer zaista, posebno sada smo shvatili tokom virusa koliko je bitno da peremo ruke i ne mislim da su nam ikada ruke dovoljno čiste da bismo ovako baš ovo jeli. Posebno kao to kupite i nosite redko kad se jede tamo, ali kao ok. Ali svakako da budem iskreni, to su obične wafle. Iako su lepe, lepo sve ovo izgleda, ali da, zbog Instagrama, većina ovih stvari je stvarno samo zbog Instagrama poslala trend. Sljedeća stvar jeste slatki sushi. Ne znam da li ste probali, ali ako volite sushi, ako volite taj neki euro krem Nutellu i taj neki keks, znači sitan, možda vam se ovo svidi. Ne znam, ne sviđa se svima, neki ljudi obožavaju sushi, ali ne podnose ove slatke, ne smatraju to za sushi, bla bla bla. Ni meni se u početku nije svidjelo, znate kasnije da to obožavam, jedva čekam da sve ovo prođe i da odem i da se najedem sushijem. To su vam one first world problems, ili ti problemi koji su apsolutno nebitni, kao nije mi toliko stalo od toga, ali opet volim to. Ali da, ovo je isto također postalo trend zahvaljujući društvenim mrežama, iako verujem da baš onako dugo postoji. Sad imamo sljedeću stvar, vidjet ćete ovaj zeleni sladoled, palačinke, šta god. Kogod me prati na Instagramu zna da ja obožavam da idem u Maču, Mača restoran u Milanu, koji zaista je super, onako, prilično imaju neke zdrave opcije i volim tamo da jedem nevezano od toga što je to in za Instagram ili ne, prosto volim njihovu hranu. Međutim, taj trend Mače, ko ne zna šta je Mača, Mača se zapravo pravi, koliko sam ja shvatila, od listova zelenog čaja. Ali, cijel taj trend je počeo online, ubacit ću vam kasnije, pričat ću joj o Mača kafi. Iskreno da budem, ja sam sve to probala i ja sam osoba koja to voli. Više volim tu zdraviju hranu nego junk food, čipseve, da i sve to. Ali, s druge strane, ima toliko ljudi koji jede ovo samo zato što ovo super izgleda na Instagramu. Iskreno da budem, ja nikad ne bih jela ovo i ovako, mislim, zapravo ne. Ne mogu da kažem da nikada nešto ne bih jela, jer svakako kad dojete u neku drugu državu, naravno ćete probati nešto drugačije. Ali vidite ovdje sladoled koji je izvrnut na opačke, zatim 6 palačinki i ko zna čega. Nekako što se mene tiče nije mi baš sad neophodno da sve ovo pojedem. Pre sam za to da prepodne pojedem sladoled u kornetu i onda kasnije možda pojedem palačinke ili tako nešto. Tako da trend tog natrpavanja u tanjer, to mi se nikada nije dopadalo. Ja razumijem da to sve lepo izgleda na društvenim mrežama i sve, ali natrpati sve ovako, vidjet ćete kasnije još slike koje imam, mislim prosto da je previše. Kada smo već kod natrpavanja, pokazat ću vam ovaj avokado tost.
Ja znam da postoje neki ljudi koji veruju duboko u to da ljudi koji vole avokado lažu i da njima avokado ne ukusa. Ja sam osoba koja obožava avokado i ne zato što je to možda popularno na društvenim mrežama, posebno jer zaista smatraju ljudi da je avokado jako skup. Prošle nedelje sam kupila avokado košta 120 dinara. Imate milion drugih stvari koje možete da jedete, da li je kutija nekog keksa ili kesica, čipsa ili nečega na koju ćete potrošiti i više novca od toga. Prosto svako bira šta će da jede, moj izbor je pao na avokado, vaš će možda za 150 dinara ćete kupiti neki čips ili šta god. Pričamo o otprilike o 1 euru. Dok i u drugim državama, uglavnom, makar drugim, pričamo o Italiji, je avokado ranije bio skuplji. Ali ne radi se o tome. Ja volim sve s ove slike. Znači, volim da jedem i avokado, i okido, ali ima ovaj tost, i jaje, ovo kao poached egg na vrhu, i salatu i sve to. Ono što je malo glupo i što je nastalo na Instagramu kao super trend, jeste da se sve to nagura na jedan tost. Da vi imate utisak da je ta osoba za doručak pojela, samo jedan tost. Ne, ona je pojela avokado tost plus salato plus jaje. Iskreno, kada god to pravim kod kuće, ja izaberem da to sve lepo složim po tanjiru, a ne ovako da naguram sve jedno na drugo, jer zaista mislim da je nekako glupo to sve raditi zbog slike, isto tako kao i za ovsenu kašu i tako to. Inače, kad je napravim, bukvalno je zamešan da meni bude ukusna, da meni bude super, a ne toliko da bude slikabilna. Specijalna stvar koju sam želela da spomenem u ovom videu jeste zapravo rainbow hrana. Ili ti hrana na fazon duge i onih unikorna ili ti jednoroga. I mislim da ću tu stati što se tiče ovog videa, zato što toliko imam primjera da jedno čekam da snimam 55 delova za ovog videa. Ali, hrana koja je obojena u ove boje, ajde da kažemo kolači pa još i nekako, ajde da kažemo ne znam ja šta, sladoled, ok. Ali hrana koja je predviđena da bude slana, tipa kao bagels, moram nekako kako se kaže uopšte bagel na srpskom. Bagel se kod nas prevodi kao bagel ili ti đevrek, kako god. U svakom slučaju oni su ovdje uspjeli da naprave ove skroz šarane i gledala sam kako se to pravi. Bila mi ideja da to možda napravim za čudne internet trendove, ali apsolutno nisam sposobna to da uradim. Znači, ne da nisam sposobna, ali mislim da je jako glupo da sad dok svidemo sa maskama i tako dalje, ja idem da tražim neke boje i da sad to pravim i iludiram se, stavit ćemo stop za to. Imam recimo i ove tostove i kao tost, generalno i ta fora mi je super, kikiriki, puter, banana, sve to izgleda super, ali recimo pogledajte koliko je ovo napravljeno za Instagram. Ovi drugi gdje imate avokado, ja nikad u životu toliko avokada nisam natrpala na jedan prosto tost, nego uzem malo više da li rice cake-a ili nečega i to jedem. Isto tako da jedem ove baš borovnice ovako nikada do tada nisam radila. Obično pojedete tost namazan sa nečim i onda sa strane pojedete neko voće. Ali to su neke stvari koje mi zaboravljamo. Ja prva zaboravim uopšte da tako nešto inače radim, jer kao navikla sam da vidim na Instagramu da stavljam borovnice na hleb, a to inače nikad u životu nisam uradila, niti bih uradila. I o tome kad već pričam, ubacit ću ovaj overly fancy avocado toast, gdje ponovo vidite nešto što je toliko sređeno i stvarno super predivno izgleda. I okej, možda ovako treba da se to služi u kafićima i sve. Ali zaista, zapravo kad razmislim, ja sam bila ovog leta u avokado show u Amsterdamu i predivno su sredili ovako otprilike izgledalo, ali nije realno da ovako nešto mi slikamo od svoje kuće, da kačimo ovci ako nismo full profi kuvari. Tako da eto. Imamo šećernu funu u kojoj je unutra ubačen sladoled. Nešto slično kao me brati u Parizu sam jela, ja nisam normalna. Pola ove hrane koje ću pokljivati u ovim videima. Inače, ne pijemo hranu kao hranu, nego kao trend nečega što nam se nameće, tako mora da izgleda sve dobro. A inače, sam verovatno pola stvari tih jela i super su mi bile ukusne, ali prosto se osvrnemo na to kao šta je realno i šta je realno na Instagramu. U ovom slučaju imamo sladoled i šećernu vunu okolo, što ajde da kažem nekako još i okej. Aha, evo ga, ovo sam htjela pokažem. U pitanju je edible glitter ili ti jestivi sjaj, jestive šljokice koje se koriste na kafi, da budem iskreni. Ja ću prvo otići kada vidim u kom je ovo kafiću i da se uslikam i da to sa meni izgleda jako cool, ali opet to je nešto što na društvenim mrežama kažemo kako je super, ekstra i tako to, ali da li zaista želimo da jedemo neki jestivi glitter koji ko zna od čega je, nemam pojma, mislim makar ja nemam pojma, istražit ću posle ovog videa. Opet je nešto što se smatra kao za najgori trend
i trend koji postoji na društvenim mrežama, jer zaista ne mislim da kada bih otišla sa bakom u kafu, negde da pijemo kafu ili nešto, da bi ona naručila nešto ovako, jer bi se verovatno pitala šta je ovo, od čega je napravljeno i slično. Isto tako imamo ove kafe na kojima se svašta nešto crta, što mi je skroz cool s jedne strane, i jako mi se vidio, vidjela sam onu mašinu, ne znam da li znate za to, koja štampa sliku na kafi i to mi je pre cool. Zaista ne znam koliko ta mašina košta, niti bilo što vezano za to, ali to mi je jako slatko. Dok s druge strane imamo ove kafe koje su bukvalno samo obojene u plavo i u crveno. Isto mi se sviđa, mislim, što najgore neko će reći kao da, ali tebi se sve od ovoga sviđa. Da, meni to sve super, ali opet s druge strane je nekako najgori, nije najgori, ali ljudi smatraju da je najgori trend. Meni lično ne, jer sam ja osoba koja voli sve živo da isproba, ali da li se svima to dopada, ne. Eda, evo i slatka verzija onih bagela, djevreka, kako god, gdje imati ove sprinkles preko koje, to sam davno još ogačila, kao da li je samo do mene ili niko zapravo ne voli ukus toga, ali to prosto izgleda tako slatko, jedna ga stavljamo i to na tortu i svuda, jer ovako inače nema nikakav specijalan neki ukus. I mada lepo ovo svizla, ali opet nemam pojma šta mi ovdje jedemo. I imam još par stvari koje ću vam pokazati u ovom videu i onda ćemo nastaviti u narednom, jer baš predugo pričam. Ali još dvije stvari koje su vezane za maču, to je matcha latte, matcha kafa, kako god, i matcha croissant. Taj trend mače svuda je kao možda previše, iako ja skroz volim, ali trebamo malo vremena da se naviknete na to. Znam već da je jedna šolica mače jednaka kao 6 šoljica kafe, ili tako nešto, ne. Kad popijete maču, onda ste 6 sati aktivni, nešto tako, nisam sigurna. Meni je skroz lep ukus, ali morala sam par puta da pijem da bih se na to navikla. A što se tiče samih ovih kroasana ovako, opet kažem, meni je to sad okej, jer sam ja to vidjela uživo i kao super je. A s druge strane, da li bi ovo ljudi jeli, ne znam, zamislite samo zeleni kroasan, ja bih odmah pomislila na brokoli i kao ne verujem da bih to jela, da opet to nisam vidjela negde na društvenim mrežama. Tako da, čini mi se da već previše pričam u ovom videu, jedva čekam, bukvalno idemo odmah sad da vam snimam drugi deo ovog videa, zašto mislim će biti jako, jako zanimljivo i nadam se da će vam se svidjeti ovaj serijal na kanalu s obzirom na to da ste volili i najgore modne trendove, tako da nadam se i opet da vam je okej ime najgori food trendovi, jer nisam mogla smislim kako da to napravim da bude najgori trendovi vezani za hranu, najgori hrana trendovi, to ne ide. Tako da ljudi, da vas najavim više. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da uživate, da lepo provodite vreme kod kuće. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se uskoro. Ćao ljudi! I got this picture in my closet.